Jebem vam majku gospodsku srpsku. Jebem vam mater usta srpsku. Jebem vam mater balijsku. Zašto šutite? Zašto šutite jedem? Oni je tebi kurac. Jebem vam mater balijsku. Pa jebom ti gospodin mater. Zašto ne vodiš u Srbiju? Zašto me vodite u Srbiju? Jebem vam mater srpsku. Neću, srušit ću avion, ubit ću sebe, ženu i djete, ali jeba ću vam majku svima. Rešte ga, rešte ga. Ma sebe ti mater kurvo jedan. Ma što bi ćete za ovo? Ma sebe ti mater, ma sad ću da jebem ti. Jebem ti, sve ti jebem. Mene ste našli jebava. Jebem li vam srpsku majku? Voli se zavira, ubit ću i tebe. Moldovice, jebem li majku im jedem? Goni, ja ću u avion sada. A, boj! Jebo ti babu majku. Jebem li majku srpsku. Jebem li majku srpsku. Jebem li majku srpsku. Jebem li majku srpsku. Sjeta da njega gole. Pičku, stavimo u kurac. Jebem vam krst. Jebem vam krst.